Neposredno pre ulazku u Belu kuću veliki šef je uputio zatrukare u pravila koja moraju poštovati, u suprotnom snosit će oštre kazne. Pojedini idu svesno protiv produkcije tako što između ostalog spavaju u nedozvoljeno vreme. Pravila velikog šefa ovoga puta su prekršili Anita Stanojlović i Stefan Radić, koji su spavali u vremenu koje nije planirano, a veliki šef je odlučio da im zbog toga oduzme nedeljni honorar.